Jelena, meni je drago što ste u našem studiju. Ovo dobar dan može da zazvuči oporo, s obzirom na to da su svi dani vaši neizvesni. Mi smo danas dobili jednu informaciju koja, ja se nadam da će svima nama konačno vratiti osmeh. Ali ću vas zamoliti, s obzirom na to da nas ima različitih ljudi, da vi se prvi put obraćate javnosti, zamolit ću vas da prosto otvorite dušu i da kažete Piroćancima ono što mislite, da im se zahvalite pre svega. Da, naravno, evo, zahvaljujem se svim Piroćancima koji su razumeli našu muku i naš, jednostavno, ono kako smo se mi osjećali i to... Dobro. Znači, svim Piroćancima koji su nam pomogli u ovom, u našim najtežim trenucima, pogotovo Vladanu Vasiću, gradonačelniku, koji je iskazao... On se malo prejavio. Da, da. Tigar Tiresu, firmi gde radi moj suprug, koji su izašli isto u susret, a posebno Kariju Pešiću, našem čoveku koji nas ne poznaje, a koji je osetio naš bol, povezao nas sa Željkom Obradovićem, koji je kontaktirao najboljeg doktora u Istanbulu i koji nas je prihvatio na lečenje. A sve to ne bi bilo da nismo kontaktirali Nešu Paunovića i koji nam je pomogao da naše dete sledeće nedelje krene na lečenje u inostranstvu. Da samo izdetaljišamo, naravno da se treba zahvaliti svima koji su sakupljali novac. Svima, naravno, svima. S obzirom na to da ih ima mnogo. I da mnogo, tu su ustanove, tu je pre svega sud, tužilaštvo, osnovni, viši sud, škole, pogotovo kafići, dom kulture, vrtić da. Moje ćerke i svi ostali vrtići i sva deca. Ono što, komšiluk, ljudi koji nas ne znaju i znaju. Ono što treba takođe reći, ja sam vam zbog toga pozvao, Kari je zvao pre neki sat i po, Željko Obradović je juče razgovarao sa lekarom koji je svetskog glasa, on je drugi čovek u toj struci u svetu, kako su mi rekli, da se radi o izuzetnoj bolnici u Turskoj Ači Badem, to je svetska bolnica, i Željko Obradović je razgovarao sa njim za malu Milu i uspeo da obezbedi, da preko reda. Lekar je rekao, neka mala dođe u utorak, on će preduzeti sve mere, sve ono što je u njegovoj moći da završi, da uradi onako kako treba. Ja ovo govorim u vaše ime jer znam da ste uznemireni. Pa, posle mesec i po dana, ovo su za nas najbolje vesti koje smo čuli. Treba reći da ste kontaktirali Ači Badem u Nišu, da će vam oni obezbediti avionske karte koje ćete vi sami platiti. Da. I treba reći da se još uvek ne zna iznos. Ne zna se iznos. Posle pregleda deteta znaćemo i konačnu profakturu. Dakle, s obzirom na to, surovo je, ali moram da kažem, ja sam, da tako kažem, robujem istini. Bilo je različitih komentara od toga da nigde nećete putovati, da nema prostora. Kar je skoro otvorio vrata u Kelnu, stigli smo do Pittsburgha, vi to dobro znate, do humanitarnih organizacija, malo pre vas zvala Natalija. Da, to je Aleksandar Šapić. Da, humanitarna organizacija Aleksandar Šapić. Čak i Sergej Trifunović takođe. Organizacija Sergej Trifunović. Svi su se uključili. Dobro, Jelena, ja vam želim da budete hrabri. Vi ste majka hrabrost. Imam utisak da ste jači, s obzirom da ste sa Milom bili sve vreme u bolnici. Sakupljajte snagu. Neka let bude miran i vratite nam se što pre. Kad se budete vratili, onda ćemo biće, se... Biće druga priča. Da, svi ćemo se radovati. Nadam se. Neka je sa srećom. Hvala svima.